taj problem. Znači, bez poziva, matke, znači da napraviš blokadu, slobodno napraviš pendu, zavuči pa izađi ovam. Znači, dobro raški što bliže ga uvali. Što bliže ga uvali da možemo odmah iz dvojke da ga damo, pošto ovaj mali te čovjek. Posle mi zovi jedan i posle zovi za duci. Jasno. Pa posle može tek da odigraš ti 31, da odigraš lažno 31, da probam ako može ići u peću. Ljudi, sve pati na odmah. Prva stvar je ne... Znači, čiji odmah u početku svi su